koji prvenstveno bezbednost kupača i posetioca je najbitnije na prvom mestu, posebno po ovim sada novim zakonima. Znači, mi smo s naše strane apsolutno osigurali kupalište i ovu vodenu površinu sa novim znakovima upozorenja, zabrane i drugi vidove upozorenja. I to je najbitnije, znači da se pridržavaju kupači, posetioci svih tih uputstava i zakona. Što se tiče aktivnosti koje će da se upražnjavaju na našem kupalištu, kao i uvek, tu je znači škola plivanja koja će preko škole Svetog Save da ide i škola počinje od ponedeljka zvanično da radi. Od drugih aktivnosti u sadržaju je i Aqua Fitness koji takođe će da počne od ponedeljka i bit će u dva termina, u znači, periodu od 11 do 12 i u popodnevnom od 6 do 7. To je za sada sa svim tim našim aktivnostima. U toku leta moguće da se organizuju još neki vidovi zabave i aktivnosti, tako da je sve to pripremljeno i spremno za sve naše sugrađane da provedu što lepše leto na našem kupalištu.